Čovjek koji vodi ovu sad završnu fazu izdaje je duhovni otac i tvorac Aleksandra Vučića, to je Vojislav Šešelj, lažni četnički vojvoda. On je veče pre toga u kultnoj emisiji Hit Tweet, kultnoj za njih, najavio i u jednom trenutku rekao, a zašto ne bi Kosovo da bude primljeno u NATO, u Evropsku uniju, šta to nama smeta i tako dalje. Sutradan je njegov đak, njegov kum, rekao, pa mi ne možemo da sprečimo da Kosovo, takozvano Kosovo, uđe u Savet Evrope i da uđe u NATO pakt. Ja sam u jednom tekstu pre toga, a i dan pre toga za ruske medije, sam upravo izjavio da ovaj sporazum koji će se potpisati sporazum ima glavni cilj ne Ujedinjene nacije i ne priznanje, to niko ne traži, nego upravo da Kosovo uđe u NATO,